koje su jutros u Libiji ubile NATO bombe Slađani Stanković i Jovici Steviću. Neka im je večna slava, mi ćemo njihove žrtve pamtiti kao što pamtimo sve one žrtve tokom 78 dana agresije bez saglasnosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Vi ste čuvali mostove i vi imate danas pravo da kažete otpor okupaciji! Pokušali su da nas uplaše, zaustavljali su autobuse koji su dolazili iz čitave Srbije, zastrašivali su ljude, pokušavali su da osujete, ali ovih dana kada se sećamo branjene državnosti, kada se sećamo Sretenja i prvog srpskog ustanka, kada se sećamo Marićevića i Jaruge, odjekuje ona reč zbog kojih se u Vučićevoj vladi hapsi, a to je ustanak! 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 Ukratko ću predočiti šta je to NATO vlada, NATO premijera, podržana predsednikom koji nas je jutros obavestio kako će NATO razoružavati naše kasarne. Šta su to potpisali? Oni ne samo da su uništili našu vojnu infrastrukturu, nego su odlučili da njene ostatke predaju NATO trupama. Ovaj ultimatum je gori od Hitlerovog i ova okupacija je gora od Hitlerove. Izdaja! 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 Izdaja!
U srpskoj istoriji više neće odjekivati duet Cvetković-Maček, već Nikolić-Vučić, jer su dozvolili da NATO vojnici bez ikakve... bez ikakve prekršajne materijalne odgovornosti i krivične mogu da krstare srpskom teritorijom. Oni su rasprodali našu imovinu, naše prirodne i privredne resurse, a kada više nisu imali šta da prodaju, prodali su juče srpski narod i srpsku slobodu. Jebem li vam mamu? Posle višegodišnjeg ćutanja ustao je srpski narod i došli smo ovde da vam poručimo, gospodo, mi ćemo se okupljati po trgovima širom Srbije i nećemo odustati dok Srbija ne dobije srpsku vlast i dok ne padne NATO vlada. Tako je! Tako je! Od vlasti da raspišu referendum, da izađu pred ovaj narod, da ga pitaju, jer mi vas danas pitamo u čije ime ste potpisali okupaciju. 80% građana Srbije protivi se članstvu Srbije u NATO pakt, a isto toliko je za savez sa Ruskom Federacijom. Tako je! Sa ovog mesta okupljeni oko srpske zastave, jer ona je danas za nas najveća svetinja, pokazali smo da smo prevazišli podele, da smo prevazišli sujete, da se rađa nova nacionalna snaga koja je spremna da povede Srbiju, a svi oni koji nestanu pod srpski barjak rade za NATO vladu. Tako je! Želim da poručim i vlastodržcima da se ne kriju iza skupih kampanja u izbornom procesu, jer ovde je sada u stanju okupacije, svi izborni procesi su nelegitimni i nelegalni. Mi ćemo sa ovog mesta da prenesemo poruku da je pokrenut nezaustavljiv talas promena koji više niko ne može da zaustavi. Tako je! Danas je 19. februara, kao što su to naši preci radili, ustala srpska mladost, ustala srpska inteligencija, ustao srpski narod, ustali su srpski veterani, ustala je Srbija u novi srpski ustanak. Živela Srbija! Tako je! Živela! Izdao si Srbiju, Vučiću, pederu, izdao si Srbiju, Vučiću, pederu, izdao si Srbiju, Vučiću, pederu. Oslobodite nas ili ubite, vi silnici sveta i vi lokalne ubice, sa nama gubite vreme, to nije u našoj krvi. Mi nikada nećemo biti vaši robovi! Ili sloboda ili grobovi! Tako je, sestro! Vratite oteto ili nam spalite sve! Zar će nam doveka zlotvori čuvati hramove? Opogani ste nas od oblaka do sebe i kolevke i do dečije rake! Vratite oteto! Ili nam spalite sve, prodajte nas već jednom, ili poklonite, vi beogradske kantardžije i vi kosovski baši bozluci,
O, znamo, zlato vam je i u trećoj ruci. Odali su Srbiju! Odali su Srbiju! Jednom ćete se dogovoriti, za sobom zatvorite dveri. Za nas, Kosovce, ne brinite, sve su nam smrti po meri. Bravo! Bravo! Došli oni što po svetu duše pazare, da ti krunu s neba skinu, care Lazare. Došli da ti ljutu ranu posole do dna i pogase, care Lazo, pećka kandila. Došli da ti ljutu ranu posole do dna i pogase, care Lazo, pećka kandila. Nije ono mesečina iznad Prizrena, ne zna onaj koji nema krsnog imena. To je tvoja zlatna kruna koja večno sja, to je svetlo, care Lazo, pećkih kandila. To je tvoja zlatna kruna koja večno sja, to je svetlo, care Lazo, pećkih kandila. Nije ono mesečina iznad Prizrena, ne zna onaj koji nema krsnog imena. To je tvoja zlatna kruna koja večno sja, to je svetlo, care Lazo, pećki kandila. Nije sunce to što sine iznad Prištine, nego Bogom zapisano zrno istine. Da na ovom nebu večno tvoja kruna sja, da su večna, care Lazo, pećka kandila. Da na ovom nebu večno tvoja kruna sja, da su večna, care Lazo, pećka kandila. Da su večna, care Lazo, pećka kandila. Rusija, falšava ja velika, svetla ja plavetna, moja ljubima ja, nosite u srcu Serbija, zemlja slovjanska ja i pravoslavna ja. Zajedno prođo smo kroz teške godine, ruskoga cara svi željno čekamo, ruskoga cara svi željno čekamo, da nas zaštiti i veru da spasemo. Ruskoga cara svi željno čekamo, da nas zaštiti i kosme da spasemo. Rusija, balšaja velika, svetla ja plavetna,
nosi.